Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u emisiju Odmotavanje, kanal televizije Vesti. Evo, dan dva još je ostalo do kraja 2022. godine i polako ono što možemo da primetimo je da svi se biraju šta je urađeno tokom ove godine i pokušavaju u nekim sferama i da predvide šta će se dešavati naredne godine. Kad je reč o ratu u Ukrajini, prognoze od samog početka su se pokazale nepouzdane od toga ko će da pobedi, za koliko kratko vreme, da li će to biti blitzkrieg ili dugotrajni rat, da li će biti ovaj ili onaj grad zauzet ili oslobođen. To sad sve se ispostavilo prilično nepredvidivo, a posledice ukrajinskog rata na čitavu planetu, pre svega Evropu, a zatim i dalje su jasne i očigledne, ali treba da vidimo kako će se tu stvari dalje razvijati. Znamo da, pored političkih posledica, velike su ekonomske, pre svega zahvaljujući zbog energetike, zapravo posledice. I sad ostaje da vidimo kako će se ta kriza uzrokovana ratom u Ukrajini dalje razvijati. Ja imam goste koji možda mogu da naslute šta će se dešavati na svetskim tržištima u narednoj godini. To su Jelica Putniković iz portala Energija Balkana. Dobar dan i dobrodošli. I Vladimir Vasić iz Udruženja Banaka Srbije. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Kad govorimo o ovim svim ekonomskim problemima koji su nastali zbog rata sad, šta je kokoška, šta je jaje? Da li je energetika uzrok drugih ekonomskih problema ili rat sam po sebi stvara ekonomske probleme u koje onda i energetika padne kao jedna od stavki? Zapravo, nekako najlogičnije je da kriza započeta 2008. godine. Nekako krenulo se sa ublažavanjem pokušajima celog sveta da se ona eliminiše, onda je stigla korona, pa smo imali dve godine vanrednog stanja na planeti i zaključavanja, prestanka maltene ne samo putničkog, nego i teretnog, pa znači i saobraćaja i ekonomije. I onda sad imamo jedan novi bum koji je počeo prošle godine sa poskupljenjem energenata u Evropi, pa se to nekako raširilo na cijelu. Tako da to kokoška ili jaje nikad neće biti odgovoreno pravilno šta je starije. A što se krize tiče, inflacija koja sad pogađa sve, mislim da je jedino izvesno, i to ćete se vi vjerovatno složiti sa mnom, da je Amerika uspela dobar deo svoje inflacije da prebaci u Evropu, jer su oni mnogo pre počeli da štampaju dolare i da utiču na to da se uvode sankcije Rusiji i pre nego što je počeo rat u Ukrajini protiv ruskih energenata, pa je to doprinulo poskupljivanju i prirodnog gasa i nafte svoje vremena. Da, ali zato su Amerikanci sad dobili ovu prehladnu epizodu u zimi, dok u Evropi zima nešto slabo funkcioniše za sad. Gospodine Vasiću, šta je, dakle, po vašem mišljenju uzrok krize? Znači, nisu energenti, drugi su uzroci eventualnih. Mislim da se nekoliko faktora nadovezalo. Ja sam ubeđen da je COVID-19 učinio dosta toga i pokidao je lance snabdevanja, odnos ponude i tražnje poremećen. Pre toga smo imali jednu eksplozivnu monetarnu politiku, sigurno nekih 7 do 10 godina, kao želja da se oporavimo od one 2008. 2010. I politika jeftinog novca, pokretanja tražnje, je davala efekta, da to je neki prosečan rast godišnje. To je štampanje para? To jeste kontrolisano štampanje novca sa željom da se pokrene tražnja. Nema drugog mehanizma da vi ubrzate tražnju, kako mi dolazimo, kako mi kupujemo. Ako je jeftin novac, mi ćemo više da kupujemo. Ako je skup novac, kao bilo koja druga roba, mi ćemo manje da kupujemo. I to je taj mehanizam koji utiče na ekonomska kretanja. To je jedan od mehanizama. Naravno, kada onda imate i COVID-19 koji je pokidao te lance snabdevanja, sad vam su ostali novci ili ostao novac, a nema dovoljno nečega, onda smo mi spremni da platimo i više nego što treba. I sećate se ono, ako poručite, ne znam, automobil, niko vam nije garantovano dve godine da ćete ga dobiti. Nekako je bilo ranije normalno za tri meseca, ako ga nema na stanju. I to je samo jedan od primera. Onda ste imali to zatvaranje Kine, odnosno svi mi imali, i ta neka tehnologija, čipovi i tome slično, takođe, proizvodilo se samo u dve zemlje na svetu, ili tri. Jedan je Tajvan, a ne znam gde je već druga, Južna
Južna Koreja. I kada je to zatvoreno, onda sve ostale proizvodnje koje imaju u lancu tu komponentu staju. I to je to još jedno nesklada. I na to, taman kad smo prošli ovaj COVID, ja verujem da nije bilo COVID-a, pretpostavljam da bi i centralne vlasti... Da bi rat počeo ranije. Pa ne rat, nego da bi monetarne vlasti počele polako da taj novac oslanjaju sa tržišta, upravo da bi našli taj balans, vagu između ponude i tražnje. Međutim, to se nadovezalo. Onda je bio i taj COVID koji je opet dodao jednu injekciju u tražnji, zato što, sećate se, imali smo moratorijume gde ne samo mi i garantne šeme, prosto da se pokrene tražnje. Ali kad je COVID nastupio, svi smo stali, sad niko neće ništa da kupi ni da proizvede, što je loše. I onda je taj efekt i bio i prilično dobar. Recimo ovde u Srbiji mi smo imali pad društvenog proizvoda od minus 0,9%, što je jako dobro za godinu koja je bila gde smo svi zatvoreni, a onda smo već sledeće imali 7,5% rasta. Sad, kako izgleda svet, evo videli smo, inflacija je tu negde u Evropskoj uniji oko 10%, 10,1%, u nekim baltičkim zemljama i preko 20%, u Mađarskoj je blizu 20%, u Americi je nikada nije bila veća, isto je bila 10,nešto, ali se znaci usporavanja inflacije vide. I evo, prvi put posle 17 meseci u Evropskoj uniji zaustavila se inflacija, to znači da bi mogla da se spušta. A kako se to vidi to usporavanje? Ako je 10% inflacije, to se računa u odnosu, recimo, u septembru, u odnosu na septembar prošle godine? Dobro, godišnja inflacija je znači 10,1, ali se taj prirast inflacije iz prethodnog meseca vidi. Znači, nemate rast 0,3%, recimo, nego imate 0,1. I to je već taj signal da je ta korpa na koje se mere zapravo prosečne cene je manja nego, odnosno spora. Završeno je sa ovom turom poskupljenja uglavnom. Tako izgleda i to je se isto desilo i u Americi. I Amerika je sad krenula inflacija na dole, da je mislim da je negde 9,5%. Bila je 10,5, ja mislim. I to je, mislim da će to biti i kod nas. I zato jesu neke očekivanja, pre svega i ovde u Evropskoj uniji, ali i kod nas, da bi mogla inflacija početkom sledeće godine da krene da se spušta, jer ovaj mehanizam monetarne restrikcije daje rezultata. Mi se odričemo dela tražnje zarad smanjenja inflacije u budućnosti. Da. Ajde odmah da dođem do tih cena goriva, pošto vi intenzivno pratite. Prvo, ljudima nije bilo jasno da li su direktno povezane cena nafte i cena benzina i dizela na pumpama, jer nešto je bilo da li se nafta poskupljuje, ne poskupljuje, da li je zatvoren naftovod, nije. I odjednom se ispostavilo da iz nedelje u nedelju cena benzina i dizela je sve niža i niža. A druge cene se nisu vratile. Tako se vratio skoro na februar. Da. O čemu se tu radi? Jedno vreme je to bilo skupo, iako je nafta pojeftinjavala, da, a onda sada se idu na niže te cene dizela. Je li se to odvojeno formira? Pomereno je, da kažem, ipak to određivanje cena konkretnih na benzinskim pumpama u maloprodaji, pa čak i u veleprodaji u Srbiji, u odnosu na cene nafte na svetskom tržištu i pritom na cene goriva, ne samo u Srbiji, već u regionu Balkana, utiču cene derivata na Mediteranu, jer se ne kupuje samo sirova nafta u velikim količinama, već i, na primjer, dizel kojeg dovoljno nema u proizvodnji. Evropa ne proizvede dovoljno dizel goriva koliko se potroši i sada je tu, na primjer, zašto je dizel toliko skuplji od benzina, između ostalog zato što Rusija... To zbunje pre 30 godina, ljudi su kupovali dizel automobile jer je dizel bio duplo jeftiniji nego benzin, ili pre 20. Pa čak i pre manje od 10 godina je bilo povoljnije voziti dizel auto, pogotovo ako troši manje goriva od benzinskog... njegov motor manje goriva od benzinskog. Ali Rusija je izvozila puno dizel goriva na evropsko tržište i sada sa otpočinjenjem rata u Ukrajini je, kada je Evropa odustala od kupovine i ruske nafte, ruskog derivata, onda je odjednom počeo da bude skuplji dizel od benzina i sada je zapravo problem šta će biti kada naredne godine profunkcioniše i ova zabrana za uvoz goriva iz Rusije. To je veštačko poskupljenje dizela da bi se demotivisali ljudi da
da ne voze dizele. Ne, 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 to ovde se sad radi, ovo se sad bukvalno radi o tome da jednostavno je, puno je njih koji su krenuli da kupuju dizel automobile i onda je povećena potražnja. Pre, ne znam, 20 godina i više pričalo se o tome maltene da će dizel biti ukinut zato što zagađuje životnu sredinu, međutim to se nije desilo, život je pokazao da kako da kupci ipak biraju šta će trošiti. Da bolo dvojka dizela i dalje. Viđa se na našim drumovima. Ali ono što je bitno sad, što se dizela tiče reći, da su evropske rafinerije, jer setimo se, pre 2-3 godine je bilo puno onih vesti, taj i taj grad u Evropi zabranjuje ulazak dizel vozilima u grad, pa je bila procena da će samo vozila za prevoz tereta, znači tranzitna i kamioni, oni manji, manja vozila koja voze auta koja voze robu po gradu, da će oni moći da budu sa dizelom u nekom gradu. E, onda sad odjednom imamo jedan preokret, pošto je kriza, sad to niko više ne pominje, toliko izvesno, i sada jednostavno imali smo prošle godine, na primer, problem sa snabdevanjem dizel gorivom u Velikoj Britaniji, ove godine imamo prilično skuplje gorivo na benzinskim pumpama u Evropi i to čak ne prati cenu sirove nafte, jer je nafta $82 juče bila po barelu. Znači, to je neka cena koja nije toliko visoka da bi gorivo toliko bilo skupo. Da, a šta od svega toga je sada posledica rata u Ukrajini? Gospodine Vasiću, šta je sve kad je počeo rat? Nekako ispostavilo se da svakog dana čujemo ovoga se trećina proizvodi u Ukrajini i Rusiji, pa onda goriva, pa onda struja, pa onda đubrivo, pa onda žito. I sad ispade da se svega trećina proizvodi u Ukrajini i Rusiji. Gotovo, šta, ne struje. Šta je sve direktno poremećeno zbog toga što je u Ukrajini rat i ne može da... Videli smo, uvek smo znali da je nekako Ukrajina žitnica, da je najplodnija zemlja tu i da su ti prinosi žita malte ne isti, verovatno, kao u Americi, ako ne i veći. I plodna je zemlja, jednom rečju. I kada smo videli zatvaranje, odnosno sukob Rusije i Ukrajina, onda smo i videli da je Rusija i Ukrajina nekih 30% svetskih zaliha žita. To je jedan ozbiljan kolač sveta. Sad možda mi nismo ti koji uvoze, ali recimo cijela Afrika, dobar deo Azije, koristi žito iz Ukrajine ili Rusije. I kada nema nečega dovoljno, zatvorene su luke, ne mogu da izvezu, možda su oni i proizveli, ali ne mogu da izvezu, onda imate poremećaj na tržištu i imate sad tražnju, svi sad traže neko žito, raste cena žita na berzama i to je taj jedan efekt koji često i kod nas se postavlja pitanje kako mi imamo proizvodnju žita i zašto on mora da raste, pa prosto vi ako proizvodite žito imate priliku da ga izvezete, odnosno prodate po svetskim cenama, zašto biste ga onda prodavali po nižoj ceni? Mislim, to je logika ponude i tražnje i cena i to se dešava. To je samo jedan segment. Našaviću se možda mi stalno pričamo recimo o žitu, ali tamo u toj delti se i takođe i nalazi recimo zemlja koja je jako plodna za paradajz, odnosno taj industrijski paradajz. I kad je nestalo tog proizvodnje tog paradajza ili nema izvoza, onda odjednom u Španiji ta tona sa 500 eura ili dolara skočila na 1700, 1800. Znači, to je taj direktni udar i posledica toga što nema nečega u tom trenutku. Znači, generalno je poremećaj izazvan na tržištu koje se bavi prehrambenim proizvodima. Tako je. Pa kažu da u inflaciji, recimo u inflaciji utiče najviše energetika, odnosno cena energenata, i to sa sigurno nekih 45-50% direktno, a drugi po uticaju je poljoprivreda. I ima to veze, naravno, energetika, energenti se koriste, pre svega naftni derivati za poljoprivredu, to je sigurno direktni uticaj. Gas se koristi za industriju, mi često mislimo da nam gas služi za grejanje, on je recimo 10%, možda vi to bolje znate, to je 10% od celih potreba, odnosno recimo jedne Nemačke, sve ostalo 90% jeste industrija. I recimo veštačka đubriva, 90% proizvodnje veštačkog đubriva je direktno zavisno od gasa. Tako da su to sve neki elementi koji direktno... Mislim, veštačko đubrivo proizvodi mahom u Ukrajini i Rusiji. Tako je. I to je još jedan element. Pre svega, ruski je najpoznatiji kao veštačko đubrivo i oni su veliki izvoznici svetski. Naravno, što imaju gas.
I to je sve povezano sa drugim. Znači, vi ako imate, ne stavljate đubrivo na vašu plodnu zemlju ili koju god zemlju, vi ćete imati manji prinos. Kad imate manji prinos, a imate istu tražnju, opet ćete imati disproporciju u ponudi i tražnje. To biće organska hrana onda. Pa biće organska, neće biti dovoljno. A organsku hranu mogu samo neki da plate. I to tako je povezano. A i ne može dovoljno da se proizvede. A kad govorimo o energetici, nekako, šta je sve od kad je počeo rat ili od malo pre toga, šta je sve, kako bih rekao, onesposobljeno osim Severnog toka? Tu sad imamo i elektrane i uopšte kad je reč o energetskim u Ukrajini, da. Samo bih dodala na ovu priču oko prirodnog gasa. Prošle godine je energetska kriza započela u Evropi kada je bio manjak proizvodnje struje iz obnovljivih izvora energije i onda su se okrenuli, pošto su Nemci konzervirali svoje termoelektrane na ugalj, Francuska se okrenula još ranije nuklearkama, ali ih nije kako valja održavala, pa imaju sad problem jer neki su morali da zaustave pa uvoze struju umesto da je izvoze. Znači, to je slična situacija kao kod nas u Srbiji i ni drugde se ne ponašaju baš najpametnije po pitanju održavanja, najodgovornije, da. Ali električna energija se proizvodi u termoelektranama na gas. I dok su ranijih godina zeleni stalno pričali da treba malte ne proterati iz upotrebe ne samo ugalj, nego i prirodni gas, sada je kriza pokazala da ne može Evropa da obezbedi dovoljne količine struje ako je ne proizvodi iz prirodnog gasa. I to je doprinelo zapravo i povećanju potražnje i naravno poskupljenju prirodnog gasa. Provlači se priča da Ukrajina je izvozila struju u Evropu, možda u ove bivše zemlje Sovjetskog saveza, Estoniju, Letoniju, Litvaniju. Inače je Ukrajina tek kada je već podmakao rat, krenulo je priključenje njenog sistema na evropski elektroenergetski sistem. Znači, nije Ukrajina neki veliki izvoznik struje u Evropu, ali je naravno izvoznik sve ove hrane koju je već gospodin Vasić pomenuo. A to je dosta čudno, izvinjavam se što vas prekidem. Ona najveća nuklearna elektrana se nalazi u Ukrajini i onda to je tako. Ispade sad sve nešto najveće u Evropi i u Ukrajini, pa da, a da nisu izvoznici struje. Ali je to velika zemlja koja troši takođe velike količine električne energije. I s druge strane, oni su jednostavno povezani na taj elektroenergetski sistem bivšeg Sovjetskog saveza. Znate, to mora da funkcioniše. Znači, lakše bi izvozili struju u Rusiju nego u Evropsku uniju. Otprilike, da. Tako, evo, tu sad možemo da ubacimo ovu priču. Toliko se priča da ćemo mi uvoziti struju iz Azerbejdžana. To je toliko i tehnički komplikovano i direktno je nemoguće dok se ne napravi taj neki kabel o kome je potpisan neki dogovor nedavno Rumunija, Mađarska, Azerbejdžan. Ali, pardon, moguće je da Azerbejdžan izvozi struju u Tursku, Turska u Bugarsku, a mi iz Bugarske, pa da se tu prave neka presecanja i na taj način. Ali da se vratimo na Ukrajinu, šta je prekinuto? Pa mnogo manje količine gasa teku kroz Ukrajinu nego što su ranije, između ostalog i zbog tih ratnih dejstava. A s druge strane, iz Rusije teče samo gas neometano kroz Turski tok, Severni tok 1 onesposobljen, gasovod Jamal Evropa nije onesposobljen, ali Poljaci su zaustavili tranzit, pa onda je smanjen dotok gasa u Evropu. Jesu ustanovili onu havariju? Dokle je ta istraga stigla? Pa ja mislim da se odmah znalo ko je kriv, ali to niko neće da kaže. Dobro, znamo, iz Moskve su rekli da su krivi Britanci. Oni špijuni koji su se rasuli po svetu. Da, što su poslali email, SMS posle da je gotovo. I dobro, šta sad sa tim, kako bih rekao, poremećaj ima na tržištu energenata, pre svega. Videli smo da Evropa odgovara sankcijama. Protivnici sankcija govore to će najviše da košta Evropu, pre svega kad je reč o sankcijama koje se odnose na energente. I veće košta. Da. U kojoj meri to Evropu košta, u kojoj meri je to koštanje nenadoknadivo? Pa, nenadoknadivo je odnosno, trajno, kako bih rekao, trajno je
promenjena situacija. Možda ne zauvek nenadoknadivo, ali da kažemo tako da, osim što sad Evropljani plaćaju skuplje i gas i struju, što su snizili propisane temperature, čak postoje preporuke do koje mere može da se zagreva neki stan. Bilo je priča o tome da se u Francuskoj će se kažnjavati ako letos radi klima, otvorena su vrata, znači ima puno tih nekih mera koje su oni na svojoj teritoriji sprovodili i sprovode. Imamo situaciju zapravo da je Evropa izgubila zbog toga što je skupa električna energija, skup prirodni gas, što nema dovoljno gasa, što neke fabrike se zatvaraju, neke sele svoju proizvodnju i ono što je zanimljivo, pozivaju ih Sjedinjene Američke Države da tamo otvore svoje pogone, što znači da će umjesto da proizvode kod sebe, da tu ostvaruju profit, oni pomagati Sjedinjenim američkim državama u prevazilaženju ove aktuelne ekonomske krize. Da, a sad kad se ovako pogleda, to nije prvi put da čujemo to, da čak i Macron rekao, ovaj rat Evropljane i Amerikance, iako rame uz rame učestvuju u smislu podrške Ukrajini iz istih, sa istim političkim i ideološkim pretpostavkama, ali neko što isto Evropljane i Amerikance. Kolika je ta razlika sada? Pa, uvijek je bila nekako, kad pogledamo Ameriku kao državu, 300 i nešto miliona stanovnika žive, ja verujem da sigurno 30-40% bogatstva se sliva tamo. I sad se često pitamo kako je to moguće. Oni su prilično nezavisni sad od energenata iz Rusije, možda uvoze uranijum ili tako nešto slično. I imaju tu neku nezavisnost, energetsku nezavisnost, i onda im je lakše da bilo koju krizu prebrode. To je jedno. I na taj način oni postaju i uvek utočište, odnosno rezervna valuta kada se nešto dešava u svetu. Šta se dogodilo ovde? Sećate se ovo naglo jačanje dolara. To ima jedan razlog, je svakako i monetarna restriktivna politika Feda, odnosno Centralne banke Amerike, ali s druge strane i nepoverenje investitora u Evropu. Vi prodajete nešto što je u evro indeksu i kažete, ok, neću više da budem u tome, idem preko, tamo mi je stabilnije, i onda odjednom svi jure dolar. I onda sećate se da je dolar bio jači od evra jedno vreme. I to su neke stvari koje su svetske i globalne. I sad, kad posmatre ovo, ja mislim da, i pored toga što je Amerika imala inflaciju i ima inflaciju 10%, to je negde na nivou Evropske unije, imaju stabilniju situaciju. I dobar deo tog novca koji je investicijalnog novca, on je pretpostavljam iz Evrope se sklonio u Ameriku, ili ne samo u Ameriku, bilo gde drugde. Znate, investitori, bilo koji investitori svetskog renomea, oni baš ne vole zveckanje oružjem ako nisu prodavci oružja. I to je nešto što, ja bih rekao, sastavni deo naših života uvek je bio, nije to samo sad u ovom geopolitičkom sukobu. I sad je ovo, znate, onako razmeštanje karata. Gde biste vi investirali? Ako imate novac, ne znam, raspolažete sa milijardu dolara, evra, čega god, gde biste investirali? Gde je to šansa? Imate 350-400 miliona ljudi u Americi, imate 450 miliona u Evropskoj uniji. Gde su veće šanse da vaš biznis bude bolji? To je jedna dimenzija. I onda imate i tu dimenziju koja je malo uvek prisutno u Americi, ta neka dostignuća, noviteti i tome slično. Tehnološki napredak. Tako je, tehnološki napredak dolazi iz Amerike. Nekako, evo, videli smo i telefoni i neki automobili koji sami se voze i tome slično. To je tehnologija koja je došla odande. Ali nije to tehnologija znanja tih tamo ljudi, nego prosto oni su sposobni da uzmu najbolje ljude sveta i da ih dovedu kod sebe. I evo jedan primjer, sad sam skoro pročitao da je jedan univerzitet u Čikagu, odnosno Illinois, odnosno da, sedište Čikago, je raspisao da traži donacije i od septembra do danas je skupio milijardu evra. Tih milijardu evra kao kuća veliko, kad posmatram recimo Srbiju, či jedan univerzitet je skupio donacijama toliko novca i sa tim novcem oni kupuju znanje sveta. I to je ta, ja kažem, verovatno jedna, ne samo u domenu, ovde je pitanju tehnologija, tehnički je fakultet, ali verovatno je tako isto nekim drugim ekonomskim ili bilo kojim drugim, će oni uzmu krem dela krem sveta i na taj način su i u tom smislu imaju prednost. Da, ali ako pokušamo da prognoziramo šta će biti sad naredne godine, i sad tu imamo nekoliko važnih činilaca. Jedno je Evropa, Amerika, Rusija,
i ovamo Kina, Kina i Indija. Ko sad tu može da se nada da će dobro da prođe sledeće godine i pod kojim uslovima? I da li je, ima ono kao što smo čuli da, ne znam, jedna Putinova izjava može da sroza cenu gasa na pola ili da je podigne na duplo. Da li ima događaja u ovom ratu u Ukrajini koji može da potpuno promeni razmišljenja poslovnog sveta na svim ovim važnim tačkama? Pa vidite, ja mislim izjava. Sad, da li je ovo sukob... Ne mora bude izjava, nego da, nagovešte mira da. Ili nagovešte eskalacije. Da li je ovo svetski sukob? Mislim da nije. Evo, pre neki dan sam isto gledao, jedan novinar je pitao, mislim da je premijera Indije, ali nemojte me držati za reč, gledao sam negde na YouTube-u, kao, vi se uopšte ne uzbuđujete, pa rat je Ukrajina, Rusija i tako dalje. On kaže, ali niste se ni vi uzbuđivali kad je bio sa Pakistanom ili sa nekom od tih zemalja tu okruženje, kao, mi nastavljamo da trgujemo, radimo, a na kraju krajeva videli ste da recimo Indija vjerojatno ima i popust na gas i naftu rusku, tako da je to vrlo brzo... Postala je najveći uvoznik posle Kine ruske tako nafte, i sad, zato što sad, dobro, je da li tu infrastruktura cena. Podržava tu komunikaciju, da li postoji gasovod između Rusije i Kine u tom kapacitetu, gledo ćemo, na primjer, treba Kini, ali te zemlje, kad dobijete neki popust 10-20 dolara po barelu, vi ste u jednoj ozbiljnoj prednosti u odnosu na drugi deo sveta koji to plaća malo skuplje. Tako da je to, mislim, onako jedno globalno prestrojavanje i ja bih rekao sad ko ume da se snađe u ovoj situaciji i neki to ozbiljno koriste. Sad je samo pitanje kada će, verovatno, i kada će se Kina otvoriti, Kina je jedna moćna, ja sam pre nekada imao sastanak sa jednom kompanijom, kad sam ih pitao koliko kvadrata prave građevinske predstavnici ovde, oni su napravili za godinu dana 3 miliona kvadrata, mislim, ja kažem, nisam vas dobro čuo, kaže, da, 3 miliona. Onda shvatite koja je to moć i veličina tih zemalja i sad su oni jedno vreme bili zatvoreni, ne mogu da putuju, ali evo sad smo dobili informaciju da su preležali svi ovih mesec dana. I znate, sad otvaranje Kine opet će vjerojatno napraviti neki ponud, odnosno potrebu za nečim, putovanjima, avioni, ne znam, uvoz, izvoz, što opet može da je s jedne strane da bude dobro, a s druge strane da i bude pritisak na traže. Da, šta će biti, spomenuli ste ta, kako je spomenuo, Kinu, Indiju zemlje koje kupuju gas. Jel u stanju Rusija da, i naftu, jel u stanju Rusija da sve svoje probleme ekonomske reši tako što će sad sve da prebaci na Kinu i u Indiju? Da li su one u stanju zapravo da nadoknade ovo što su za Rusi zarađivali na ovoj strani? Već su počeli, znači, kada je Evropa rekla nećemo kupovati rusku naftu, onda su Rusi snizili cenu sirove nafte. Indija, koja prethodnje godina nije baš nešto kupovala rusku naftu, postala je posle Kine najveći kupac ruske nafte. I čak Saudijska Arabija, koja je veliki izvoznik, zemlja koja je među tri najveća proizvođača izvoznika sirove nafte, znači Sjedinjene Američke Države, Rusija i Saudijska Arabija, se takmiče koja je najveći proizvođač, koja je najveći isporučilac. Saudijska Arabija kupuje rusku naftu, ima ogromne rafinerije i izvozi derivate čak i u Evropu od ruske nafte. Što je sad njim jeftinije da dovezu naftu iz Rusije? U tome jeste caka. To je taj bumerang efekat koji se odražava na Evropu. Znači, Evropa kupuje skuplje energente, a drugi zarađuju. Ne samo Sjedinjene Američke Države, nego znači i Indija, Saudijska Arabija. Kina je, na primjer, preprodavala utečnjeni prirodni gas sve do pred zimu, kada je njihova država rekla dosta je, a Evropa je kupovala američki prirodni gas ili neki drugi prirodni gas koji je kupila Kina, to je neka kineska kompanija, a koji je isporučivan u Evropu. Naravno, preprodavac uvek se ugradi u cenu zaradi. S druge strane, imamo situaciju da je Rusija u poslednjih nekoliko godina ona je bila usmerena na to da gasovodima isporučuje i ka Evropi i počeli su da grade gasovode ka Kini. Međutim, oni su u Sibiru jednostavno napravili postrojenje za utečnjavanje prirodnog gasa i Rusija je sad četvrta na planeti po izvozu tog utečnjenog prirodnog gasa i povećala isporuke u Evropu. I sad treba tu reći, Evropa zvanično neće da kupuje rusku naftu i ruski gas, ali papiri se operu i onda na kraju ti energenti opet stignu i u Evropu, a Amerika koja izvozi i naftu i gas,
često i kupuje. Znači, ne samo veštačka đubriva i uranijum, nego čak i naftu je kupovala ove godine. A koliko tih cevi, gasovoda, postoje? Znamo kad se pravio ovaj Severni tok 2, ja sam stekao utisak da to traje i traje i traje i nikako da se završi. Koliko vremena treba sada Rusija sve ono što je išlo u Evropu prebaci, ako su ove sankcije neka trajna situacija, a za sad deluje kao da će ova podela trajati dugo, koliko sad treba vremena da napravi kvalitetne i potrebno kapaciteta gasovode i prema Kini i prema Indiji? I da li oni imaju uopšte toliko potrebu za gasom koliko bi... Imaju, jer su najbrže rasteće ekonomije, znači Kina, Indija, Indonezija, znači ta istočna Azija. Japan je tu naravno takođe. Japan, makoliko uvodi sankcije, nije odustao od toga da japanske firme učestvuju na energetskim projektima u Rusiji. Oni čuvaju taj svoj potencijalni izvor energenata. S druge strane, pored ovih... Pardon. Gasovoda Snaga Sibira koji se grade prema Kini. Priča se i projektuju se gasovodi prema Pakistanu, prema Indiji. I to se u suštini sad dosta brzo gradi. Mnogo brže nego kroz more, to što kažete za Severni tok. Ne znam, nije baš uz Himalaja, ali to je slično. Pa verovatno neće ići baš preko Himalaja, nego će s druge neke strane da dođu. Ne mogu da kažem koje su tačno trase, ali što je zanimljivo, izgradnja Severnog toka 1, koja je krenula posle one gasne krize 2009. godine, vrlo brzo je Severni tok 1 završen. I to je naravno pre svega odgovaralo Nemačkoj, koja je uvozila oko 49, čini mi se, milijardi kubnih metara gasa iz Rusije. To je otprilike, ako Evropa troši oko 600 milijardi, znači 10% je Nemačka uvozila iz Rusije, uvozila je i od drugih. Severni tok 2 je Amerika počela da kažemo, da minira figurativno geopolitičkim raznim akcijama. Da, to se sećamo, to čak su bile sankcije za nemačke firme koje varaju. Da, koje grade i tako. Tako da ovo što se sad desilo na kraju, kada su i bukvalno minirani te cevi u vodama Severnog mora, jednostavno to je samo, da kažemo, završetak te priče da se onesposobi taj direktni kontakt, direktna veza Rusija-Nemačka što se tiče gasa. Ostao je ispravan gasovod Jamal-Evropa, ostali su manje više ispravni kroz Ukrajinu, jer ne zna se šta je tamo sad uništeno, šta je, ali jedan od tih pravaca je u funkciji. Nije bilo nikakvih informacija da su gasovodi pogođeni. Nije bilo informacija, ali je u jednom momentu Rusija Ukrajinci... Rusija sada ima kampanju napada na energetske potencijale. Mislim da oni nisu građili gasovode, ali su Ukrajinci u jednom momentu rekli da zbog toga što nema električne energije ili nekih drugih problema, da neke gasovode, neke pravce kojima je išao gas iz Rusije u Evropu, da su zaustavili. Tako da je negde oko 40 miliona kubnih metara dnevno valjda stiže iz Rusije u Evropu kroz Ukrajinu. Stiže ovo što stiže preko Turskog toka i stiže, ima takođe gasovod od Rusije do Turske, Plavi tok, koji je kapacitet 16 milijardi. I to je ono što se pravi, ono čvorište u Turskoj koje bi trebalo da... To je najavljeno, da, Erdogan je to onako slavodobitno najavio, da će umesto Nemačke Turska biti gasni hub za Evropu iz Rusije i sad je naravno nova vest. Erdogan je pre neki dan saopštio da su našli novo nalazište gasa u Crnom moru od nekih rezerve, pominju se 58 milijardi kubnih metara. Sad, prošle godine je bila priča i pretprošle. Da, koliko je to godina turskih potreba? Ili, pa, ne znam, tačno turski, a znači ako Evropa troši 600 milijardi, to bi bilo za jednu godišnju potrošnju Evrope. Dobro. Nije malo, ali ne deluje nešto dugoročno. Ne, ne, ali Erdogan je, mislim da su 2021. godine Turci izašli sa pričom da su našli nalazište od oko 500 milijardi kubnih metara gasa i da će već naredne 2023. godine biti organizovana i eksploatacija i da će taj gas početi da stiže u Tursku. Sad, koliko su te informacije tačne, bliže se izbori u Turskoj, možda je tu malo i marketinga. Aha, da. Možda malo predizbornog optimizma tu ima. A što se tiče Rusije, uvedeni su koliko? 9 paketa sankcija. I ne jednom smo čuli da mnogi smatraju da sankcije, svaki od paketa, da više pogađa Evropsku uniju nego samo Rusiju. Sad, koliko je to
ispravno tumačenje i koliko, kakve su zapravo posljedice po Rusiju tih sankcija. Pa dobro, vidimo da se Rusija pokušava da se snađe na drugoj strani. Da, snađe se sad ovde, sad, mislim, Rusija ima izvodljivo. Dosta energenata i onda sad možda i manje izvozi u količinski, ali cena joj odgovara, pa onda nema baš rupu u budžetu, tako da je brzo se to nadomestilo. Strateški i dugoročno Rusija je dosta tih tehnologija i kompanija imala investitora zapravo iz Evropske unije i to je nešto što je takođe stimulisala dolazak u Rusiju i imate tamo, imali ste ove brendove, velike fabrike, automobila, komponente i tako dalje. Meni deluje, mislim, kako izgleda, da li će to da se, najbolje bi bilo da se nekako to vrati, ali sad ne možemo baš reći da će biti skorije vreme onako kako smo navikli pre 10 godina, a to je vjerojatno počelo onda 2014. pa na ovamo. Rusija za sad ima vrlo stabilnu valutu, ali opet je to razlog zato što svima su potrebni energenti koje Rusija ima. Da li imaju dovoljno komponenti? Često sa nekim mojim prijateljima koji vozate neke evropske automobile kažu da nema delova, na primjer, za te automobile. Prosto ne možete da ih uvezete. Ali on neko drugi se snašao sad. Odjednom je poplava kineskih automobila na tržištu Rusije, što je ranije bilo, nije baš bilo običajno, svi su volili da voze neke evropske automobile, ali sad imate jako kvalitetne, verovatno kineske, i neko je to su našo svoje tržište i pretpostavljam da će i oni stimulisati proizvodnju, sklapanje u Rusiji, recimo, tih automobila. Možda baš u nekim pogonima. Moskvić je najavljen novi... Pa, dobro, da, ta tehnologija... Novi život Moskvića. Novi život Moskvića. Moguće, svaka kriza, ona donese nešto, mislim, pogubno, ali i neki stimulans, i to je, ja tu uvek kažem, iskoristite ovu šansu, nekako i ovaj naš prostor ovde, mi smo blizu Evropske unije, 450 miliona Evropske unije, vidite da je daleko je ta Kina, kad je bio jeftin transport i kad je bio jeftina nafta, onda platimo kontejneri za 2000 dolara, kad je kontejner 14, 12, 15 hiljada dolara, onda se ne isplati uopšte transportovati, bez obzira kolika je cena tog nečega tamo u Kini, i onda se javlja potreba da se proizvodi ovde. I tu nekako vidim šansu, pre svega Balkana, ovde ovog dela sveta, i verujem da, recimo, mnogo toga utiče i ove digitalne tehnologije, ne mogu da kažem, evo, pogledajte samo Srbiju, na primer, nije to samo kod nas, to je svuda u svetu, da možete sad da radite odakle god hoćete i za bilo koju kompaniju sveta. Mogu i Rusi da njih 120.000 mogu da radi iz Srbije, posao koji su radili u Rusiji, sad ne znam za koga, da. Da, pa dobro, ali to isto je jedan, to je recimo jedna veličina Novog Sada, 120.000, 140.000 ljudi, ja to gledam kao pozitivno, ima tu sigurno i Ukrajinaca, Belorusa, neki ljudi. Mislim da 20.000 Ukrajinaca, 120.000 Rusa i još... Ali to su ljudi koji su došli ovde, oni imaju znanje, oni možda i možemo mi od njih nešto da naučimo. Oni, to je jedno ozbiljno kreiranje tražnje, potrebe stambenim prostorom, oblačenjem, hranom i tome slično. Mi smo imali jedan period odlaska ljudi iz Srbije, ovo je sad nekako da neko ipak dođe kod nas, dobro, muka ih je možda naterala, ili neka nova realnost, ali pozitivno za nas. A sad samo ovo oko Rusije što sam htio da vas pitam, je li ima nekakvih pokazatelja ekonomskih o tome kako ide Rusiji, ali u smislu i životnog standarda i načina života od kad su pod sankcijama. Znamo da ovo nisu one sankcije koje smo mi imali. Mi smo imali bukvalno jedan, kako se ono, sanitarni... Pa da, oni imaju zatvor, ajde kažemo, zatvoreno ka Evropskoj uniji, zatvoreno ka Americi, možda Kanada, Australija, par tih zemalja još velikih, ali su otvoreni prema Kini, Indiji, nema nikakvi, Turskoj, evo, Turska normalno funkcioniše, letovi normalno funkcionišu. Nikada više Rusa u Istanbulu i ovim drugim gradovima, to funkcioniše. I s te strane, ja bih rekao da oni imaju i blagu inflaciju, mislim da je kod njih negde između 8% i 9%. U Turskoj, u Rusiji, pričamo o Rusiji. I to, kad uzmete sve u obzir, znači da imate ove fabrike koje se povukle, oni su nekako jako brzo se snašli i ponudili nekim svojim privatnicima da preuzmu te kompanije, te ljude, i ta neka stimulans državni, verovatno da ti ljudi ostanu zaposleni i da primaju platu, neka pretpostavljam, neka državna pomoć. McDonald's je presto, se zove McDonald's, ali se zove nekako drugačije, ima tu još nekoliko tih kompanije koje su nastavile da rade. To nekoliko desetina hiljada, nismo ni znali da taj jedan lanac brze hrane ima 1800 prodajnih mesta, mislim. To je ovako, zavisite, po 10 ljudi, a sigurno i više ljudi radi u tim prodajnim objektima, kako to izgleda. I neki drugi brendovi koji su vezani za odevanje i tome slično. Tako da, mislim,
oni se, ajde kažemo, luksuzni su sad, luksuzni brendovi, evropski, italijanski, kako god, su jako skupi, jako redko mogu da se pronađu, zato što nema masovnog uvoza, ali mislim da im to u običnom svetu... Namo da imamo kvercu uvoza, to... Da, običnom, posrećnom čoveku nije baš bitno da li će nositi ovaj brend ili onaj, čini mi se. Da, a što... Samo da dodam, stalno pričamo šta se izvozi se hrana iz Rusije i Ukrajine, izvoze se energenti iz Rusije, ali iz Rusije se izvoze i neki retki metali koji su neophodni u autoindustriju za filtere, čini mi se, kod automobila. Znači, to otežava proizvodnju nekih komponenti, pa fabrike automobila imaju probleme da kompletiraju auto, otprilike neka fali i 2-3 mala dela, bez njih ne može da se isporuči u prodavnicu i kupcima. To je isto jedan problem, znači ti retki metali koji su i skupi i koji jednostavno... Nema na drugom mestu. Nema ih, da, to je to. Da, ali da znamo da je li to sad nešto što čime Rusi zapravo mogu da trguju, jer koliko čipovi, ako nema elemenata, da tako kažemo, zapadne tehnologije, moderne, neće biti moguće proizvodnje automobila, da onda Rusi ono što njima fali menjaju za te stvari koje mogu samo kod njih. Pa verovatno postoji crno tržište o kome ne znamo mnogo, jer uvek je to... Znamo da su avioni, ono kad je počelo sve da se pojavio problem sa avionima, ko će ih održavati i čime u Rusiji. Ne znam dokle je to, je li to rešeno, je li to i dalje u tim sankcijama? Pa verovatno je rešeno, pošto lete njihovi avioni, ne ka Evropi, ali lete. Mislim, i dalje lete, ne znam da li sad to postaje sve manje. E sad da dođemo malo i do nas, i u energetskom i u ovom drugom. Ajmo prvo u energetskom smislu. Znači, šta mi možemo da očekujemo sada što se tiče energije? Vidimo za sad, da li zbog toga što nije tako jaka zima, nema problema sa grejanjem i struja, valjda, skoro naišle su i reke, malo i taj EPS se drugačije vodi. Pa sad, šta mi možemo da očekujemo u narednom periodu od tih svetskih energetskih udara, bilo cenovnih ili toga što će da nestane negde struje, šta možemo da očekujemo da će nama da se deša? Pa ne prete nam restrikcije struje, to su ponovili zvaničnici više puta, a u suštini EPS je zaista od prošlog decembra, kada su bile one havarije zbog lošeg uglja u termoelektranama u Obrenovcu, sad je uspeo da se stabilizuje, pa je čak i neke manje količine struje izvozio. I ono što ja mislim da je dobro, što su uvezene neke količine uglja koji je kvalitetniji, pa se meša sa lošijim lignitom iz Kolubare, tako da je i proizvodnja se koliko toliko stabilizovala, i ono što kažu inženjeri, EPS sad ne proizvodi onoliko koliko bi mogao, puni akumulacije, čuva te rezerve uglja na deponijama, jer mogu januar i februar biti prilično hladni, pa da nas to ne iznenadi, ono, minus u sred zime. Dobra stvar je što je uskladišten gas. Juče direktor Srbija Gasa Bajatović izneo podatak da se uopšte ne troši gas iz Banatskog dvora, iz skladišta u Banatskom dvoru, da se samo troši iz Mađarske i da se uvozi, da je to sasvim dovoljno gasa, i on je tvrdio i reče da imamo stabilnu situaciju sa gasom, ne samo ove zime, nego i naredne godine. A to skladište gasa, koliko je to? Ja nikad nisam uspela da shvatim, pošto dosta zbunjuje gas, ne može da je to sad jedna kofa koja se napuni gasom ili cisterna, to je nekadašnje nalazište gasa, tako pa je onda se napuni gasom, ali dokle ono ima pritisak, koliko dugo može to da izdrži taj gas, a da nema uvoza, koliko možemo na to da se osnovi? Iz Banatskog dvora može da se eksploatiše dnevno najviše do 5 miliona kubnih metara gasa. Srbija troši, kad nije hladno, desetak, kažu, sad, pošto je dosta privrede počelo da rade i termoelektrane na gas, pa troši i 15 i 17 u nekim danima kada je hladnije. Znači, iz Banatskog dvora bi mogla polovina ili trećina dnevne proizvodnje da se eksploatiše, i naravno ne do, ne znam ni ja, nisu količine, da kažemo, neograničene. Tu bi bilo za neka dva buduća meseca potrošnje, kad bi nam sad neko, nadam se da se to neće desiti. Pa čuva se, na primjer, i gasovod kroz Srbiju i Bugarsku i kroz Crno more, da se ne desi ono što se desilo sa cevima Severnog toka, da se ne uništi gasovod Turski tok. I to su isticali i Rusi i naši ljudi su pričali o tome, da se pazi, da se čuva gasovod, da ne dođe do nekih diverzija. A spomenuli
pomenuli ste i ovo da struja se čuva sad pune sa akumulacije. Videli smo neka jezera su bila ispražnjena tokom leta, nije bilo dovoljno vode. Sad šta tu može da se očekuje? To je normalni sistem čuvanja električne energije u akumulacionim jezerima. Znači kad se više proizvede struje, energija se koristi za dizanje vode na neko brdo, na visinu, gde je to akumulaciono jezero i u zavisnosti koliko je tu vode, to je zapravo rezerva buduće proizvodnje struje. A je li prošla godina bila posebno sušna ili je posebno sušna bio rudarski kop u Kolubari pa da nije bilo dobrog uglja pa je moralo da se potroši sva voda iz jezera? Pa prošle godine zapravo u decembru na početku, znači zime, došlo do toga da su isporučili u blokove termoelektrana, isporučili su navodno ugalj, zapravo je to bilo više blata i gline, koja kad je onako mokra stigla do kotlova, bukvalno je na temperaturi su, zapekli su se ti blokovi zemlje, onda je morao da se zaustavi tent. Bilo je problema, bilo je i nekih manjih havarija i kad nije proizvodila termoelektrana, onda su proizvodene maksimalne količine struje u hidrocentralama i onda je potrošeno brže. Prošle zime kažu da je bilo manjak padavina snega, izostale su one velike vode koje stignu iz Nemačke, Austrije, kad se otopi sneg na tamošnjim planinama i jednostavno smo imali, a ova godina je bila prilično sušna, sve do sad, do pre nekih dva meseca, kada je počelo da pada malo više kiša. Je li to sad sve dostiglo potrebne i očekivane nivoje, tu je i Đerdap i ovi drugi hidropotencijali? Pa ja ne znam sad da li je baš do maksimuma puno, ali čim proizvode... Pardon. Čim se proizvode određene količine i za izvoz, verujem da ima dovoljno rezervi vode. I samo još nešto da ne potrošimo svo vreme na energetiku bez šireg pogleda na ekonomiju, ali samo taj ugalj iz Kolubare, ali to sad... Smo sad ustanovili da taj ugalj nikad više neće biti odgovarajućeg kvaliteta. Pa to su razne procene. Ima tu puno isto, da kažemo, geopolitičkih priča. Ili je samo na pogrešnom mestu kopanje. Ja mislim da se prvo kasnilo sa otklanjanjem tih otkrivki da bi se stiglo do uglja koji će se kopati. Jedno vreme su forsirali da se što veće količine uglja iskopaju, pa je i ono što se zove jalovina, znači zemlja, iskopavano i računato kao ugalj, pa je zato i došlo do te prošlogodišnje havarije između ostalog. S druge strane, verujem da bi trebalo da se napravi komisija, ako već nije, jer smo čuli i od premijerke da čak je i naša državna bezbednost u EPS-u angažovana da vidi šta se to dešavalo, da li je bilo namernih havarije ili se to slučajno desilo. Nismo čuli izveštaj šta je. Da, dveće je za redu su stizali neke snimci požarima. Bilo je, dobro, to što je bio požar, to je jedna stvar i taj bager koji je nastradao u tom požaru, ali bilo je priča o tome da je dosta toga namerno izazvano. Nismo dobili zvaničnu informaciju da li je bilo namerno i ko je kriv. Ali u suštini je po onome što sam ja mogla kao novinar koji prati energetiku da čujem, ima tu malo i samo kašnjenja sa otpočinjanjem otvaranja nekih kopova, a izgleda da je bilo i procena da li će ići preko vašeg imanja da bi se tamo kopalo, da vi dobijete ono obeštećenje što će vaša zemlja biti oduzeta za to. Neprecizna mapa kvalitetnog uglja, tako da. E, dobro, a sad šire gledano, šta u ekonomskom smislu Srbija može da očekuje naredne godine? Koji talas tih svetskih gibanja na tom svetskom okeanu ekonomije će da nas zapljusne? Da, pa dobro, mi kao ekonomija smo manja ekonomija i nekako kad pogledamo gde uvozimo, izvozimo, negde jeste da nam je, otprilike smo okrenuti ka Evropskoj uniji, neki 60-65% je uvoz izvoz. I nekako šta god se deša u Evropskoj uniji, tražnja za proizvodima odavde, verovatno dobar deo ide tamo. Međutim, poslednjih nekoliko godina urađena ta diversifikacija izvoza i ne izvozimo samo isključivo. Ranije to bilo čak i do 70%, sad se to malo smanjilo. Mi imamo neka nova tržišta, smo otvorili, znači tražimo način, ako se negde uspori, da se prebacimo neka druga tržišta, gde možemo nešto da izvezemo. Ja mislim da strateški mi jesmo i proizvodimo hranu. Videli smo da sad smo skoro prešli mi 8 milijardi ljudi na svetu i dalje će hrana biti nešto u šta treba ulagati.
To je sigurno. Videli smo da i to utiče na nas. Mi smo poljoprivredna zemlja, treba to da iskoristimo. Negde do 2050. biće skoro 10 milijardi ljudi na ovoj našoj planeti. Svi mi treba da jedemo, pijemo i da se oblačimo. To je isto nešto što je takođe energetika, treba će nam energetski izvori da možemo da se grejemo, hladimo ili tome slično. To je naravno opet neka možda šansa za nas, ali mislim da je šansa za nas upravo što smo rekli, imamo sad povoljan gas i to je, ako imate cenu u Evropi jednu, a ovde imate dva puta nižu, ako neko ima fabriku u Evropi ovde, pa gde će on da proizvodi? Pa ovde. Je li istina da je to premeštanje iz Kine i sa dalekih destinacija počelo i da mi tu možemo dobro da prođemo? Mi i čitav naš region. Ja mislim da jeste, pa evo videli smo sad i kad posmatramo rast investicija, poslednjih stranih direktnih investicija, mi ni jednu godinu nismo imali bez 3,5 milijarde, 4 milijarde evra stranih direktnih investicija i to je recimo neki 60% od cele regije. Mi smo vrlo interesantni, kuća nam je na sred puta, ali čini mi se i da imamo nešto što drugi nemaju i da je to dobro za sve nas. Obično nas je koštalo to što nam je kuća na sred puta. Obično nas je koštalo, ali evo sad nekako mislim da bi to moglo. I evo kako to vidim, vidim da recimo prošle godine smo imali priliv, odnosno zapravo ove godine smo imali priliv deviznog priliva od turizma, 1,7 milijarde za prvi 10 meseci, a to je daleko više nego cela godina 2019. koja je bila rekordna, na primer. Znači, dolaze nam turisti, troše novac, to je jedno. Imamo ovu IT industriju, odnosno ICT industriju, koja je skoro izvoz blizu 3 milijarde, 2,7, 2,8 milijarde, pa možda čak i biti 3 milijarde u ovoj godini. To je isto nešto što stvara taj jedan balans i devizne rezerve rastu. Kad to sve pogledamo, neki procene nekih bankarskih eksperata iz inostranstva, iz Evropske unije, kaže da bi društveni proizvod mogao da bude oko 2%, do 2,5%, što ja mislim da je dobro u situaciji u kojoj imamo inflaciju, usporavanje tražnje i tome slično. Da, i sad i samo sa kraj dva kratka pitanja, praktična, ljudi koji imaju stambene kredite dugoročne, treba da brinu da će nešto da im rate, sad strašno skoče. Da, mislim, nadam se neće biti strašno, zato što negde do polovine sledeće godine, ja se nadam da će inflacija već da se obuzda u dobrom delu zemalja, neka procena za nas, našu zemlju, da će biti negde između 9-11% inflacije na kraju 2023. da će u 2024. moći, možda verovatno se vrati onu granicu 3%, i da već tada može da se popusti ova restriktivna monetarna politika i da se opet vratimo u neku balansiranu monetarnu politiku. To je u ratama, što to znači? U ratama, pa to znači da možda može da vam poraste još 20-30 eura narednih sad. Opet kažem, promjena mesečnih rata vezana je za Euroibor. Ako imate tromesečni, vi ćete na 3 meseca osetiti povećanje rate, ako je na 6 meseci, za 6 meseci, to pogledajte u vašim ugovorima. Nekako treba to da očekujete. Oni koji uzimaju kredit takođe treba da očekuju u narednom periodu da će doći do porasta i da uračunaju da imaju taj buffer da možda će da poraste i da možda uzmu manji kredit da se lakše osjećaju u isplati svojih obaveza. Znači malo će rasti, ali ne preterano strašno. Tako da, a što se tiče cena goriva, vidimo da posle onog rasta, zaide neki pad, dokle će sad to da pada? Zavisi pošto će biti nafte na svetskom tržištu, pošto će biti dizel. Takav odgovor sam i ja znao. Ali mislim da niko ne može da sa sigurnošću tvrdi. Bilo je tih nekih procena o kojima smo govorili pre početka emisije da će opet barel da poskupi na 150 dolara. Prošle zime se pričalo da će barel da bude 200 dolara ove godine, nije dostigao taj iznos, znači završava godinu sa cenom koja je niža 90 dolara. Ja se nadam da će tako i ostati, a ono što nas u Srbiji čeka, to su poskupljenja struje i gasa, koja u suštini mislim da su realna i da je najbitnije da imamo te energente, jer onda ćemo moći da zaradimo i da platimo računa. Ništa, hvala vam, ističe nam vreme za ovu emisiju. Hvala što ste se usudili da pomalo prognozirate šta će biti, ali i što smo neke stvari, čini mi se, malo pojasnili našim gledalcima. To je to za ovu emisiju. Vama hvala, vama poštovani gledalci, takođe hvala što ste pratili ovaj naš razgovor. Prijatno.